Ja to nejaká koda, či ty je vidú, že teda bíra ty. Jedne oni bírajú ženkicu. No. Aha. Tak koda. Pa ženkice. Aha. Pa ženkice. Mama. Mama, dođi ovde. Jo, nemoj samo slikat mršala, aj sad čuj Bož. A vjetam što. Dođi. Pomršala. A ko je ovaj? Taj je Silvanin. Silvanin? Pa leči na, liči na Benija. Rea. Ide ti, dečak. Ide. Eto Lida. Rea. Ona je mnogo jela za sveke. Evo ti ga, mali. Evo ga, mali Beni. Šta je bilo, Beni? Šta je bilo? Gleda šta ima. Da ga čistim. Čisti ga sa malikim ježdenčinom. Vidi, jede sveće. Jede sveće, majke mi. Kada nije? Baba, spremaj kačamak ili će ti otići svoj sveće. Ko ti je to tu? Ko spava s tobom? Ko je spava tu? Sredi će ga ovaj mali. A? Napad mali, napad. Kako je bitka. I bore se za ptara. Jedan napad za drugog. Drugi napad za prvog. Kje si pješkio malo pre? Mameličko! Bučišto! Ne znam svoju bitku, ali Ben je zadobio udarac u glavu. Da li ko će pobediti? Meni ide! I mali također! Udaraj se, bij se. Mali će ući u kuću možda. Ali Ben. Napada ga, napada ga. Troje djece ovaj, aha. Koji je ovaj? Ali brani se mali. Ogrođu se luka. Kako je to snaga? Beni, mali. Joj, mali, mali, taj mali. I mali kreću akciju. Krenuj. Krenuj u akciju, joj! Ali Beni leži na put. Beni leži na putu, ne može da se smije. Mali, mali, krenuj u akciju. Krenuj u akciju, joj, povlači se, nije tako, ovako. Udar ovako, jače, jače. Mali je zalejo. Mali je zalejo. Seći ga, seći ga. Beni, Beni. Mali je zalajao! U mali kleje! Uuu, kakva bitka! Kakva bitka! Kakva bitka! Kako se udaraju pesnicama! Kako se to voli?
Что с отрезом? Ну, что мне с тобой? Что? Али. Окей, надо забрать.